Dobroveče. Moje poštovanje. Takođe i za vas. Iz Požege, Goca. Da. Goco, dobrodošli. Hvala, najlepše. Izvolite, Sale Lux, Đole Kralj, šta ti imate da ih pitate? Da, pitala sam, emisija obećava. Obećava, vidite kako je krenulo. Da, zahvaljujući Sale tu Luxu. A Sale, gde je Sale? Tu je provod, zabava, tu je ludilo. Svašta. Naravno. Svašta možda. Ali morate... Bito da smo u liniji, gospođo. Narod pita za drugari lažu. Ali nadam se da će večeras da bude iskrenih odgovora, bar kad je Sale u pitanju. Šta to želite da ih pitate? Pa evo, imam par pitanja za Saleta Luxa. Zanimljive su teme, ima svega. Jeste, i zanimljiv je on sagovornik zato što stvarno govori ono što misli, kako misli, ne uvije u celofan. Pa, no. I to narod voli da čuje. Sada slagali ste vi sa njim ili ne? Ja ne odgovore, pa ću sve što me zanima, baš da pitam isključivo njega. Izvolite. Izvolite, gospođo. Sad sam pre možda jedno sat i po pročitala Ša i Janet Pasej zajedno. U njegovom stanu. Šajana znači, Spasojević. Da. Video sam tu sliku, video. Boga mi, nešto se oni mnogo družu u zadnje vreme, ali možda Sale Lux zna nešto više. A ja kontam da će on da mi odgovori, jer i on je beogradskog asfalta, pa možda je malo upućeniji. Znate kako, gospođo, ja se baš s tima nešto ne družim. Tako da ne bi zalazio u to, da ne bude baš onako bezobrazan i prost. Šta radi Ana, šta rade oni, možda još Šaš snima pesmu, možda joj radi neki pregled, ne bi ulazio, možda svašta nešto. Ja sve što bih rekao, pa mislim, znate kako ide ovo. Možda je Ša postao kiropraktičar, pa popravlja kičmu ovo. Jer je naglo smršala, pa... Znate, ono, zabole kosti kad smršate i koža se otegli. Tako da, hoću da vam kažem da ne bi ulazio u to, ne pratim te stvari, generalno me ne interesuje u životu, ali mogu da vam kažem, ono i kad je Zola ušao u zadrugu, ono, posle par meseci, i znate da je nju prokomentarisao kako je upoznao sve, pa se onda ogradio da je to preko druga čuo neke anakonde, zmije i te druge aždaje i karakondžule. Tako da, šta vi mislite, ja se s vama slažem, ali ne mogu da potvrdim. Dobro, zadovoljna sam. Ali mi sad prokomentariš i raskid Peče i Maje. Raskinuše. Jer sad upravo sam, znaš, Maja i objavila da je Peče Škrtića, da je smeta razlika u godinama, da su interesovanja drugačije. Da, ja sam čuo takođe da je branio da se slika i da kače na Instagram. Da. Pa znate kako, gospođo, ja Pecu ne poznajem, imamo neke zajedničke prijatelje i sve to. Reći vam, mislim, dok je Maja odgovaralo, bila je tu. Meni je Maja drugarica, ima baš došla zajedničke nekih prijatelja. Bila je na žurci kod mog prijatelja u apartmanu, to je na Novom Beogradu, i u biznis centru, jedan ozbiljan apartman, baš onako preozbiljan. Pozdrav mom brata Stevu ovog puta. I bili su tamo na toj proslavi i to. I smatram kad je Peca krenuo srcem da Maji ten odgovara jer ne želite kao Zlatan kavez. To vam je ono, ako imaš sve... Šta znači Zlatan kavez? Zlatan kavez je... Te kaveze se pominjaju u drugoj sezoni zadruge, a potom i u to je od uvek tako, pamti reka. Šta znači to? Zlatan kavez je kao imaš sve, ali moraš da ješ kući, radi što ti ja kažem. Ko, evo ti dobar pa, telefon, sutra. Evo ti sve, bolje ali da nemam ništa, ali imam slobodu. To. Kad imam slobodu, imam sve. E, to se upravo desilo, da je Maja rekla ne želim ništa, želim svoju slobodu. E, to je došlo tih razmirica, da je sada ne znaju kako da udara na Pecu. Peca je jedan ozbiljan biznismen i momak koji je okej, okay, ja to znam iz mojih priča. Viagra, Viagra. Pa, to radi, diže, kaže ono jako. Tako da, mislim da... Onda ga udaraju kao na godine, na svašta nešto. To se i meni dešavalo. On naloži se na mene, onda kao, ti si stariji. Nije bitna godina proizvodnje, bitno je kako se osjećaš. U Americi imate mašinu gde stanete, ona vam ne kaže koliko imate godina, nego kako se osjećate. E, to je ta razlika. Može neko da ima 20 godina, kao što smo vidio u zadruzi, pa leže kao crkotine. Tamo vuku se, smrdim kose na zapršku, ne znam da se okupaju. A bilo i nas koji smo kao fosili neki koji puni gas i vode celu žurku. Tako da ne bi tu mogu da rasuđem i dajem nešto
ko je stari, ko je mlađi, po meni je bitno kako se osjećate, kako energiju imate u sebi i kako se vozite. Tako da mislim da... A kako jeste? Ja pozivam od sebe. Ja na žurkama grmim. Svi mi kažu, vrate do jaja... Koliko imaš godine, izvini? 45, puni 46. Svaka čast. A oni, vidio se, 20 godina... Ne, stvarno, ako nešto tebe karakteriše, to jeste ta neka ludačka energija. Reci, Dare. To stvarno imaš. I to je to. I ne možemo da merimo godinu proizvodnje. Ne možemo. A bilo je ovih mladih po 20-21 godinu, leže kod crkotine tamo, non stop ih producija opominje, sedite za 100. Oni su spremni da plate kaznu, samo da ne su za 100. Ja bih im jebao mater. Opet je veliki šef i šefica, okej. Okay. Ja da sam tamo, ja bih gazio od najozbiljnije. Tako da opet ova kuća je tolerantna kakav bi ja bio, brate, ne gestapo, nego ono, duplo gestapo. Tako da mislim da ne zaslužuju to ni spominjanje, ni poštovanje, ni da se pojave ovdje u ovoj kući. Ja se ne pitam, po mom nekom mišljenju. Imali smo buđenje s nekim motornim testerama i to. Oni meni kažu, kao Lux, ti da se pitaš, ti bi nas držao 3 sata na tome. Da, ja bi vam jebao mamu, naravno. Da znate ko ste, gde ste, da li ste zaslužili, idete kući, spakuj stvari, čao. Tako da, hoću da vam kažem, mnogi ljudi ne zaslužuju ono što su dobili, ne znaju da poštuju. Tako da smatram da treba da ne postoje. Zadovoljna sam. Hvala. Zadovoljni ste odgovorom. Jesam, pa dobro, to sam očekivala. Malo i on u foliju uvija, ali otprilike sve sam ga razumela. Pa znate jedno kako? Još jedno pitanje da ne zadržavam zbog drugih. Dejan Dragojević otpratio je sve fan grupe i od njega i od Aleksandre. Da, kad vidio sam to. Kad neko kupuje i šalje te savjetovanje na sve i onda... Titi ne odgovaraju, jer je došao do svađe između fan grupa od Dejana i od Aleksandre. I sad, mislim, čitam koliko je tačno, znači jasno. Ja samo kažem šta sam pročitala. Tačno. Da su se pojavili ti ljudi koji su kupili te neke silne poklone od bravo. Dronova do ne znam čega i traži da se sve vrati na vrati, sad. Bravo. E sad me samo zanima, Sale, da li bi ikada ti nikada. Kao ti znači od kažete? Fan grupe nikada. Bilo koje tvoje? Prihvatio bilo nikad. Kakvu novčanu pomoć ili bilo kakav poklon. Znate koliko mi je drago što ste me ovo pitali? Jeste, vrlo interesantno pitanje koliko... i siguran sam da pratite emisije i prethodnih dana da ste pratili i da smo baš o ovim temama i govorili. Da. Znate koliko mi je drago što ste me ovo pitali? Ja sam ovo hteo da spomenem i da me niko ne pita, niti Darko i to, da kažem. Ja bih prvo se obratim svim ljudima koji mi pišu. Ne treba mi vaši parfemi, vaša garderoba, vaš novac, da idemo na ručkove, da spavam sa vama. Ne želim. Meni pišu kao, budi sa mnom na noći to. Ne želim, ne želim. Oni kao, jebem ti mamu klošaru, ja sam glasala za tebe, više neću. Ne morate da glasate. Ne tražim da glasate za mene. Ne tražim vaše parfeme i ovo što dolaze sada iz Švedske. Ne treba mi ovo iz Beča. Ja mogu vama da, meni ne treba nikog ništa. Ja neću da se prodam za 2-3 majice smrdive sa Instagrama od 10 eura, da mene neko u slovnoj proziva. To se desilo devno. Oni su tu klinci, neiskusni, alavi, hoćeš dron, hoćeš ovo, da bi se dešavalo. To je bilo i za Mensura priča, isto. Da ga oblači, da ga oblači podrška, pa da ga hrani, da sve to. Gospođo, ja ovim putem kažem vama, mnogo mi je drago što smo pitali, znači on, od nikog mi ništa ne treba. Nemoj da mi pišete, nemoj da me ucenjujete da sam ja klošar, beogradski ljigavac, što neću da spavam sa vama, što neću vaše parfeme, vaše garderobe, vaš novac i vaše ručkove. Ovim putem kažem svima, ne treba mi ništa od vas. Možda budemo okej. Okay. Ja samo kažem, hvala, okej, okay, izvini, budem kulturan. Kad preteraju, ja ih napušim kurcem. Naravno, oni onda mene isprozivaju, kao više neće glasati za tebe. Ne morate da glasate, ne treba mi vaše glasovi. Ali hoću da kažem, oni se pecaju, uzmeju te dronove, kurce, palce. To je mač sa dve oštrice. To je meni Brane Čolak pričao ovim putem pozdrav za njega i to. Da su se mnogi tako upicali, postanu onako gladni, halapljivi, hoće sve odjednom za noć. To im se lupa o glavu. Tako da, to što ste me pitali, upravo ste, sad Dejanu kažu, vrati se. I sad izlaze sve te prepiske, šalju Pinkersu, alo, svim ovim našim nekim novinarima. To je takav blam da bi se upucao, pa bi ustao po vampir, pa bi se zabukolcem. Znači,
neću da pričam na tu temu, u pravu ste, ne treba uzeti ništa. Ja kažem, ne treba mi, ne treba, ne želim da se jebem sa vama, da jedem sa vama, da vaše majice mi ne trebaju, gradao, ja za sebe imam sve, možda da budemo okej, okay, poštovanje neko. A da vi mene ucenjujete, sjašite odmah. Da, znate, to je ona priča da baba dinar duđe u kolo, a dva da izađe. Pet, ali ne može da izađe. Ne si ušao i ajde. Opa, idemo, opa, cupa, cupa, cupa. Da, meni se viđa, to je Mića priča na početku. Da se klošari prodaju za dve, tri majice, pa onda oni kažu, o, pa ne možeš, budeš se u vezi, jebi se sa ono. Oni tebe ocenjuju za tri majice. Ajmo sa šalu na stranu, meni nije jasno kako neko ko ima 23, 5 godina, ne daj Bože 30, 40, dozvoli sebi, da, da neka fan grupa, on te ljude ne zna lično, ovi iz Australije, ovi iz Kanade, ovi iz Nemačke, ovi iz Vranja, ovi su... Tako meni god, pišu, bukvalno. Da, oni upravljaju tvojim životom i ti kažu zašto si zapratio Đoneta, zašto bravo, si mu lajkao sliku, zašto priču, si se sreo sa njim za sto. Bravo, bravo, ko ste vi ljudi da meni... Hvala vam ako me podržavate, ako me ne volite, opet vaše dare, pravo, ali... Oni se prodaju za dve, tri majice jedan ručak za 500 eura smrdivih. I ovi su ljudi punom pravom... Razumem. Znaš, zato kažem, da. Nemojte da me ucenjujete, ne možete, ovo imate li možda što neko pitanje kako vam je Đole Kralj bio? Pa imam, ovde ide divno ovi odgovori, ali znam da ih je još dosta pozvalo, pa ću samo dare da iskoristim priliku da tebi u, i produkciji, naravno velikom šefu i šefci, da čestitam sad 9. septembra početak zadruge šef, koja će sigurno nadmašiti svih pet prethodnih. Verite mi da hoće. Prethodne bile dobre, ali čak se one najbitnije stvari kriju od nas samih, eto od mene konkretno, od mojih kolega i tako dalje, da to slučajno mi ne bismo istračarili nekome, pošto znaš kad čuješ tako nešto, wow, moraš bar nekom, bar jednoj osobi ćeš kazati, pa onda ta osoba nekoj drugoj to ode, tako da ne priča ni nama. Ali ono malo što znam, već toliko obećava da verujem da ćete obožavati Zadrugu 6 i od 9. septembra znam da ćete svi biti prikovani za malo. 9. septembra u 9 svih kraj malih ekrana. Tako je, 9 i 9 i 9. Znači, 3 9. I gospođe, izvinite se, zadovoljni smo joj odgovorima, će da pojačam. Jesam, trećim sam posebno, jel znaš? Znači, tri puta smo... Kad se prodaš za novac, za dron, za bilo šta i neko preuzme da upravlja tvojim životom, meni je to toliko jasno. Ti se prodaš za neki dron, ajde je fantom. Da Lili, naravno. Ima ih tu još, znači, i poštujem ja, i ja sam glasala za nekog, ali nikada, mislim, ono, čas, ja sam glasala i žela sam da taj bude na nekom mestu u Zadruzi, ali ovo što sada rade, po izlasku, ovo je veći reality nego što je bio u realityju. Ko se najviše zadrugara obrukao nakon što je izašao iz Zadruge? Šta ste rekli? Ko se od zadrugara najviše obrukao nakon što je izašao iz Zadruge? Pa je po meni Dejan i Dalila. Zbog čega njih dvoje? Pa upravo to što pričam. Znači to uzimanje, traženje. Znači neću da letujem u Egiptu, letu već u Crnoj Gori. Znači svak se pruža onoliko koliko je dug. I sad upravo gledamo šta preživljava. Znači, bravo, gospođe, izvini što vas prekidam. Evo, ja nigde nisam letao. Ja sam na vrelom Beogradskom asfaltu 24 sata. Zvali su me budva, sve išla i moja porodica, zvala me sestra. Ja ne idem nigde. Meni je ovde top i ne bih menio Beograd za 100 Crne Gore. A znate kako kažu? Biće Srpsko more na obali Crne Gore. Kale? Molim. A zato tebi dolaze mama i čerka na noge. Pa znate kako? Čerka mi se sviđa, ukusna je, a mamu razume. Da, tako da mi su nekako... Ta tampon zona me cepa jako. Tu me... Hvala vam, prijatno. Najbolje, prijatno. Prijatno i doviđenja. Već su vaše izjave zapalile sve i društvene mreže i vidim da se digla prašina. Moram da ti kažem da su kolege sa portala ping.rs kontaktirale Matoru sada odmah povodom ovih tvojih izjava. Sve što je Matora želala da kaže jeste, ma daj bre, smešan čovek, ne komentarišem takve likove u životu, mora da ga boli taj kepec čim toliko priča o meni. Pa znaš kako, imao sam pitanje od tebe da je prokomentarišem, zbog toga se, ja nisam ni to da spomenem, to mi je nebitno u životu, znaš ono. Ja kad budem otvorio cirkus, zaposliću kepice da ih ispalim iz topa. Dobro, šta ovo znači? Pa znači, kad budem bio cirkus,
može bude onako šatirana i da ono pam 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 pararam pam pararam pam pararam pam para. Znaš oni mali? Njih 50 iz Fiće. Okej, hvala ti Sale, hvala Đole. Idemo na kratke reklame, vraćamo se brzo i ključujemo vas.